Moramo još jedan snimat, neki se zaliću, hoće da udare u drvo, pa stanu, no i šokirali ja i zaustavi, nema problema, neće nigdje udariti, tu sam ja stalno, prometa ima poprilično, tamo. Ne može do 1 sat, ništa. Blokirano do 1, možete ovdje iznad zgrade. A može i tamo. Tamo. Tamo vam je lakše. Dobro, opet se ljudi snalaze nekako. Tamo. Ne može. Ne može, amo. Iznad zgrade ili tamo? Ne. Blokirano, do 1 sat. Tamo. Ne može. Ne može. Blokirano. Do 1 sat je blokirano. Ne, razumu ja sve, ali principi. Bila je sad policija ovdje i njih sam. Jebo ja, mater, njemo me zajebavo. A nije zajebancija, ovo je moje privatno vlasništvo. Moje privatno. U redu je. To nisam znao. Moje privatno vlasništvo. U redu je, niste znali. Ne može. Ali ništa. Njih sam jedino propustio. Bilo je. Ništa, blokada do 1 sat, ovo je moje privatno. Nisam ja dobio prav, ovo je moje privatno vlasništvo. A odvjetnik mi je rekao, slobodno možete to napraviti. Eto, to toliko. Ovo je, nema prometa do 1 sat. Tako što je ovo moje privatno vlasništvo, ja s odvjetnikom dogovoru. Ako vi imate nalog napisano... Samo nemoj snimati. Evo, neću više.